S obzirom na to da je sutra Savindan, nije na odmet spomenuti neprocenljivo važnu ulogu u kulturi i pravoslavlju našeg prvog učitelja. Širom Srbije postoje staze, stope, izvori i uopšte tragovi Svetog Save, a naša Milena Sokić nam ovoga jutra upravo donosi jednu takvu priču. Milena, da čujemo. Dobro jutro, Bojana, tebi. Dobro jutro gledaocima Prve televizije. Tako je, u susret sutrašnjem prazniku Svetom Savi, školskoj slavi, mi smo istraživali osim duhovnih i neke vidljive tragove koje nam je Sveti Sava ostavio u nasleđe, pa smo tako u Dragačevskom selu Guberevci pronašli stope Svetog Save iz kojih izvire topla voda, pa predlažem da pogledamo tu priču i šta su nam meštani tog kraja rekli. U susret Savindan u hrastovim šumama i bogazima Dragačeva vodimo vas stazama prvog srpskog učitelja do stopa Svetog Save u selu Guberevci iz kojih izvire sveta voda. Neki 3 kilometara otprilike udaljena ova Savina voda iz Goračića, krenuli smo na veliku našu svetnju koju mi izuzetno cenimo i poštujemo. Nema bolje vode od Savine, mi to meštani najbolje znamo, a dolaze i sa strane. Nigde nema ovako vidljivih staza kao ovde u srcu planine Jelice, dugih rastoka između dva borića, odakle izvire Savina voda, o čijoj blagodati meštani ponosno govore. Evo vidite kako je napolje, vojna je minus oko ovoga, vidite kako je topla voda kad se pije. Uopšte nije hladna, što je topla voda. Ja verujem u ovu vodu, ovu svetinju našu i dolazimo svake godine ovde. Uzimamo vodu, osveštavamo, nosimo kući, pijemo kući. Stope otisnute na ovoj steni svedoče o istoriji jednog vremena koje je utemeljilo pravoslavlje i u ovom delu zemlje. Jedna stopa konjska, evo je druga, evo treća i evo ovde četvrta stope. To je Sveti Sava došao na konju, tu stao konj, on je ovde sišao, ovde evo stope njegove. Kao Sveti Sava, tako po legendama se priča da je to tako. Ja sam meštanin sela Guberevci, roditelj sam 4 dece koja rado dolaze ovdje i posećuju ovo mesto, znaju napamet sve ove stope, izvor. Voda je dobra i lekovita i pozivamo sve koji veruju u Svetog Savu i u pravoslavlje da dođu. Gospode, pomiluj. Nakon osvećenja, propovedi i svečanog obreda Dragačevskog sveštenika, narod sa verom u srcu krepi se svetom vodom koja izvire iz stopa Svetog Save i u čiju moć i lekovitost duboko veruje. Uvek poštujemo i rado se sećamo našeg svetitelja Save, uvek se molimo uz njegove molitve za naš srpski narod, za našu srpsku decu i za našu srpsku zemlju. Bojana, evo nas ponovo uživo iz Čačka. Čuli smo i reči sveštenika kojima se obratio verujućem narodu, a sada ćemo popričati i sa Snežanom Ašanin, etnologom. Snežana, dobro jutro i hvala što govorite za prvu. Pa eto, brojni su tragovi vidljivi koje nam je Sveti Sava ostavio u nasleđe. Pa naravno, evo ovde u našem kraju na svakom mestu možemo da čujemo da li je Savina stopa ili Savin izvor. Pa evo samo da pomenem, u Srpskoj Svetoj Gori, Ovčarsko-Kablarskim klisuri je manastir Savinac, Savinje, gde je se Sveti Sava podvizavao i jednostavno živeo je u toj pećini kao isposnik, a onda je pomolio se Bogu i zamahnuo svojim štapom i onda se pojavio izvor. Taj izvor je lekovit, čudotvoran i ljudi ga uzimaju za lek, posebno je dobar za očne bolesti, tako se veruje. Pa evo sa druge strane na planini Jelici u Goračićima također se nalazi Savina stopa gde verujući ljudi ostavljaju grožđe, voće, novac, pogotovo na praznik Svetog Save. I naravno, nedaleko ovde od nas u Takovu, odnosno selo Savinac, nalazi se istoimeni manastir koga je sazidao, podigao sam knez Miloš Obrenović 1819. godine, jer se zarekao da će tu podići manastir kada pobedi Turke. Naravno, tu se nalaze dva izvora svete vode. Iz stope konja Svetog Save su dva izvora. I samo za kraj mi brzo recite, i van naše zemlje? Naravno, i van naše zemlje, svuda u okruženju, u Albaniji, Bugarskoj, Rumuniji, Dalmaciji, svuda su stope i tragovi Svetog Save. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Eto, Bojana, čuli ste i videli toliko za ovo javljanje iz grada na Moravi. Hvala ti, Milena, na ovoj lepoj priči, ali mi ćemo se još baviti likom i delom Svetog Save u nastavku jutra.